Izvolite. Poštovana predsedavajuća, kod vas u Zrenjaninu su Jovanovi, ja sam Jovanov kod nas u Kikindi, pa vas molim da to u budući. Dakle, ja ću govoriti, evo, gospodin Imamović je tražio da se govori o onome što je ovde podneto, da bi se, kaže, unapredio tekst. Ja za ovo ne mogu da glasam iz prostog razloga, iz dva razloga. Prvo, zato što nešto ne razumem. Prvo, zato što deo ne razumem, a drugo, zato što ne mislim da se ovim unapređuje bilo šta, nego mislim da se dodatno komplikuje ono što nije komplikovano. A evo, sad ću pokušati da objasnim. Dakle, u članu 2 predviđa se formiranje, ukidanje jednog ministarstva, formiranje novog ministarstva i dalje se to razrađuje amandmanom drugim u članu 11. Moram ovako, zato što je povezano prosto. I kaže, to ministarstvo se zove Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave i manjinske samouprave. Molim vas da zapamtimo naziv ministarstva kako ga je definisao predlagač amandmana. Dakle, Ministarstvo državne uprave, lokalne i manjinske samouprave. Već u prvoj rečenici podnosilac amandmana izbrisao manjinsku samoupravu. I piše Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Imate to u prvom pasusu. Pa u drugom pasusu ponovo nedostaje manjinska samouprava, nego piše Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Pa u trećem pasusu opet nedostaje manjinska samouprava, nego se ministarstvo zove Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Dakle, naziv ministarstva je potpuno kontradiktoran onome što sledi kasnije u tekstu. Dakle, sam podnosilac amandmana je ispustio manjinsku samoupravu na kojoj insistira evo ceo dan. I toliko mu je stalo do manjinske samouprave da je zaboravio da je upiše u sopstveni amandman. Međutim, u članu 13 se predviđa još genijalnija stvar. Ministarstvo se zove Ministarstvo unutrašnjih poslova. A u drugom pasusu kaže Uprava za saradnju sa državljanima Republike Srbije u regionu, to je promena naziva uprave, kao organ uprave u sastavu Ministarstva spoljnih poslova. Dakle, u Ministarstvu unutrašnjih poslova mi ćemo imati upravu iz Ministarstva spoljnih poslova, pa ćemo faktički imati jedno ministarstvo za unutrašnjo-spoljne poslove, pa će pre podne da rade unutrašnje, popodne spoljašnje, ili kako je to već podnosilac amandmana zamislio, ja stvarno ne znam. I onda nam povrh svega kaže da je predloženo rešenje svrsishodnije od onog predloženog u zakonu. Pa nije. Ovo je elementarno netačno. Predloženo je da ova uprava koja je u ministarstvu spoljnih poslova bude pri ministarstvu spoljnih poslova, a ne da pređe u ministarstvo unutrašnjih poslova. Dakle, ovo je toliko kontradiktorno, toliko loše napisano, da je bolje bilo da se ne insistira toliko na tome da se bavimo samim amandmanima. Dakle, ako podnosilac amandmana toliko insistira na tome da štiti prava svoje manjine i naroda kome pripada, onda mi je potpuno jasno zašto taj narod ne glasa u meri u kojoj bi on želeo za njega, jer ko da glasa za čoveka koji nije u stanju ni amandman da podnese u njegovu korist. Hvala vam. Gospodine Jovanov, da li tražite repliku ili da, izvolite. Hvala vam, gospođo Kovač. Ja sam znao da je Srpska napredna stranka kriva što amandmani ne valjaju. I znao sam da je negde verovatno i Aleksandar Vučić lično kriv, ali nisam samo znao kako. I evo sad smo i to razjasnili, dakle mi smo tim izborima, terminima, najavama zbunili podnosioca amandmana i on nije podneo valjan amandman. Tako, zli mi, ja se izvinjavam, evo u ime Srpske napredne stranke što smo zbunili. Nije sporno da vi kažete da postoji greška, da prihvatite grešku, mala stranka kako ste sami rekli, ja to sve razumem, sve je to u redu. Problem je u tome što vi pokušate da objasnite ovo nečim što opravdanje nije. Znači, ovo nije tehnička greška. Ne možete govoriti o tehničkoj greški kad vi pravite, suština vašeg amandmana jeste i drugog i ono kasnije jeste drugačije definisanje delokruga ministarstva. Dakle, vi nazivate ministarstvo drugačije, a onda to više nigde ne spominjete.
Nije to tehnička greška. Tehnička greška bi bila da ste vi napisali umesto lokalne samouprave, lokalne samouprave. To vam je tehnička greška. Ubacite ovo pa ste ispravili. Vi ovde bukvalno zanemarujete ono što vam je srž naziva ministarstva. To je ono jedino što ste izmenili. To je manjinska samouprava. I to više nigde ne spominjete. Spominjete kasnije u tekstu, a ministarstvo se više tako ne zove. Ono se samo u naslovu tako zove. U naslovu, dakle, iznad člana 11. Isto vam važi i za član 13. Dakle, nalepili ste, copy-paste ste uzeli iz Ministarstva spoljnih poslova, prebacili u Ministarstvo unutrašnjih poslova, pa ne znam kako ste onda ovo uspeli. Ako nije copy-paste, onda je još gore. Ja vam dajem priliku da se lakše izvučete, da kažete pogrešio neki službenik, međutim, vi kažete da nije, znači, ovo je apsolutno neznanje. Dakle, Ministarstvu unutrašnjih poslova prebacujete kompletnu upravu iz spoljnih poslova, a nastavljate da je definišete da rade u spoljnim poslovima. I najzad, ovo je amandman sa ispravkom. Pa šta ste ispravljali za Boga? Podelili ste ono što ste napisali u jednom amandmanu na 8 amandmana, a gomilu loših stvari ste ostavili. Zahvaljujem. Vreme predviđeno za repliku. Ispravku.